Zaječar se u posljednjih deceniju i po prečesto pojavljivao u medijima u negativnom kontekstu, vezan za političke afere i burleske. Telefonski računi, krađa glasova, otpuštanje glumaca, privatne televizije, falsifikovanje budžeta itd. Neko reče da bi sve to zvučalo manje strašno, da Zaječar nije mesto iz kojeg odlaze i mladi i oni stariji, ili ti drugačije rečeno, grad iz koga beži, ko stigne i ko može. Ako velika skazeljka na časovniku nije već otkucala ponoć, posljednji je minut da se nešto promeni. Posle predsjedničkih Zaječarce 23. aprila očekuju i lokalni izbori, na kojima će birati one koji će im krojiti kapu u naredne 4 godine. Između 274 predložena kandidata, 50 odbornika činiće novi saziv Skupštine grada. Jedan od onih za koje se vezuje prošlost, ali i budućnost Zaječara, jeste vaš i moj večerašnji gost. Nosilac izborne liste Istrajno i časno za život i kandidat za gradonačelnika ispred grupe građana Svi za Zaječar, Saša Mirković. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Srbija realno. Gospodine Mirkoviću, dobroveče i vama. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Na početku, da li je Zaječar grad iz kojeg beži ko stigne? Pa saslušao sam vašu najavu. Pre svega hoću da kažem na početku, hvala vam na ovom pozivu za gostovanje i hvala vam na tome što ste jedna od retkih slobodnih televizija koja postoji na teritoriji Republike Srbije, jer je vrlo teško. Kod nas na lokalu ne možete ni u jednu televiziju, jer je Vučić to sve zaključao sa svojim lokalnim dole moćnicima i bukvalno, znači, ne možete ni da platite na televiziju zato što neće da čuje nikakvu kritičku reč. Ja sam, nije tajna, bio sa te strane i puno pomogao predmetnom gospodinu da dođe na mesto na koje je došao 2012. godine, ali hoću nešto drugo da kažem vezano za Zaječar. Da, u pravu ste, Zaječar jeste grad iz koga beže ljudi glavom bez obzira. Mladih je vrlo malo ostalo. Trenutno u Zaječaru od 53.288, a posle ću vam reći tačan podatak, koliko imaju po biralištu, po gradskoj izbornoj komisiji ili republičkoj izbornoj komisiji, mada smo mi tražili. I tu se jedino Boško Ničić i ja slažem, ja sam potegao to pitanje, a on je takođe potvrdio i tražio na konferenciji za štampu da vidimo od februara meseca iz kojih su gradova, i ne da nam policijska uprava još uvek tačnu informaciju, iz kojih su se gradova doselili oni koji se posle izbora vrate nazad. Tako da ja mislim da Zaječar nema preko 51.000 birača u ovom trenutku ili preko 56.000-58.000 građana koji su prijavljeni u Zaječaru, ali koji ne žive u Zaječaru, i mislim da trenutno na spavanju u Zaječaru nema više od 45.000 ljudi. Što je, ja 2015. godine kad sam podneo ostavku, to je otprilike za nekih, nećete da verujete, za ovih samo godinu i po dana se preko 5.000 ljudi iselilo iz Zaječara. Što je nenormalna brojka, i to zahvaljujući po znacima navoda, moram da kažem, na prednjačkoj vlasti koja se nalazi na čelu grada Zaječara sa Socijalističkom partijom Srbije. Zalažete se, moram da vas pitam to, preći ćemo naravno na izbore, ali zalažete se za bojkot ovih lokalnih izbora do ispunjenja zahteva studenata. Da li vas je neko podržao u tom nastojanju? Jesu Dveri i Boško Obradović, i ja sam povukao, pošto jedini kao odbornička grupa iz prošlog saziva, mi jedini imamo dva člana gradske izborne komisije. Sad je gradska izborna komisija sastavljena od 13 članova, od kojih su 9 članova, i tako su naravno sastavljeni birački odbor. Tvrdite da je 65% članova... Ne 65, 69. Ja sam rekao 65 laj, onako od prilike, u stvari nije 65, evo vam matematika. Da su članovi SNS, da razjasnimo. Da, nalaze se na listi ljudi, SNS, mislim njihove... 69%... 69% od ukupnog broja članova gradske izborne komisije, što je apsolutno nenormalno, mislim, jer vi možete da imate... zakon kaže, ne 50 plus 1, znači ispod 50%, na 49% je u redu da ima Srpska napredna stranka, ali da ima 69%, kakvi su to izbori, mislim, o čemu se tu radi. Kad pogledate sastav gradske izborne komisije, mi smo jedini iz opozicije koji imamo članova u stalnom sastavu gradske izborne komisije, znači imamo dva člana, i mi smo ih trenutno, ne trenutno, nego povukli smo ih
iz gradske izborne komisije, jer ne želimo da učestvujemo u gradskoj izbornoj komisiji, u radu, takvom nepravilnom radu. Oni sprovode izbore kako oni hoće, vidjet ćemo na kraj kakvi će biti rezultati, ne znamo ništa ni o listićima, ne znamo ni da ih štampaju, ne znamo ni na koji način ih štampu, ne znamo ni u kom broju ih štampaju itd. itd. Ne znamo ni da li će biti zapečaćene kutije, neće biti zapečaćene kutije, video sam mnogo kutije, čak sam video da i Siniša Mali u Beogradu glasao, a i u Zaječaru se to dešavalo. Na republičkim izborima, to jest na predsjedničkim izborima, sada, kako mi ljudi iz gradske izborne komisije kažu, samo je 17 zapisnika, o 69 bilo regularno. Sad, znate, kad Republička izborna komisija u ovoj zemlji postoji... Zašto to nije izneseno javno, da se zna? Zato što nemate gde da iznesete javno. Kad pogledate sastav televizije, pogledate, odete na Pink, pa Pinku ne možete da prismrdite. RTS, Dragan Bujošević zamenjuje tezu da je on, Dragan Bujošević da je žut i tako dalje. Dragan Bujošević je žut zato što je 10.000 evra dobio da bi bio žut nekad u nekom vremenskom periodu. Pa evo ja ću vam... Hteli ste da budete generalni direktor RTS-a, konkurisali ste za to. Jedini koji ima... Evo sada Vulin traži smenu. Pa ne, Vulin traži smenu zato što hoće da vara narod sa tom smenom. To nije Vulinova stvarna priča, nego on kaže studentima, evo, zamenit ćemo vam i daćemo vam glavu Dragana Bujoševića, ali vi se smirite. Nemojte da tražite da mi i naša nakaradna vlast podnesemo ostavke da idemo na nove izbore, nego je on direktor RTS-a. I to oni perfidno rade u dogovoru sa Vučićem, mislim, pošto ja znam jednog i drugog odlično. Znači, imam prava da pričam o njima, bili su mi bivši drugovi, i imam prava da kažem da Vulin to radi perfidno u dogovoru sa Aleksandrom Vučićem kao glasnogovornik i kaže, evo vam glava Bujoševića, i da se malo smiri, pa ako se to ne desi trenutno i ne smeni se Dragan Bujošević trenutno, onda će to, i onda jedan drugom glume opoziciju, pa ćemo to malo da razvučemo, pa će da dođe leto, zaboravit će se na proteste, studenti će zaboraviti na proteste i nećemo se više time baviti. Istina je sledeća, na konkursu RTS-a, ja sam razgovarao tada sa Aleksandrom i pitao zašto nije konkurs regularan. Ja sam mu rekao, pošto on nije znao da sam ja uopšte podneo prijavu za generalnog direktora, jer jedini sam imao ono što je propisao RRA, moja prijava čak mi nije odgovoreno na prijavu. Upravni odbor, gde je na čelu tog upravnog odbora bio muž Sonje, ne Sonje Biserko, pardon, nego Sonje Licht, koji je inače primao naloge od Aleksa Jokića direktno, bivše šefa kabineta ili ti sad savjetnika specijalnog i tako dalje, i Goran Karadžić koji je došao kod mene u kancelariju da mi se izvinjava što mi nisu dali odgovor, ali je Aleksa tako rekao. Tako da, kad pogledate kako oni manipulišu ljudima, nije ni čudo što su ta deca izašla na ulicu i što više neće da dozvole da se igra neko sa njihovom budućnošću, da se igra neko sa njihovim pravom na rad, pravo na studiranje i tako dalje i tako dalje. Sad recite mi, ukoliko ne biste učestvovali na tim lokalnim izborima? Ne, mi ćemo ostati kao lista da vidimo šta će se desiti do kraja. Povukli smo svo naše članove gradske izborne komisije. Da vidimo, neka oni sami evo sebe da pokušaju da izaberu sami sebe bez ikakvog nadzora, da vidimo kako će oni to da sprovedu taj postupak o kome pričaju da su pošteni. Pritom, nemojte da zaboravite da je 2012. godine na krilima te izborne krađe na lokalnom nivou Tomislav Nikolić dobio izbore u drugom krugu. A Aleksandar Vučić, koga su tih dana hteli da isteraju iz Srpske napredne stranke zbog loših rezultata, jer je bio okrivljen za loše rezultate SNS-a na republičkom nivou i takođe na predsjedničkim izborima, gde je Tomislav Nikolić imao gori rezultat nego Boris Tadić, oni koriste i lokalnu izbornu, tako je, oni koriste, ja sam to rekao da je izborna krađa na lokalu, pošto su bili i lokalni, parlamentarni, predsjednički zajedno. Ja sam rekao da je ta izborna krađa na lokalu i da je Boško Ničić krao na lokalu.
i da je štampao listiće, što se vidi po broju, po procentima koje su birački odbori doneli u Gradsku izbornu komisiju. Zamislite, od mogućih 100% neko imao 210% ili 180% i tako dalje. Pa to se i dan danas dešava. A to sam htio da spitam, da li očekujete da može da dođe? Zato oni i kriju zapisnike, naravno da očekuju. Smatrate da su, da je izborni proces od početka nelegitima, neregularan? Tako, i evo, pošto smo nama proglasili, htio sam vam kažem nešto, jednu stvar, vrlo bitno. Pošto nama proglasili listu i tako dalje, mi ćemo ostati na tim izborima, da vidimo kako će oni sprovesti te izborne radnje. Ja unapred znam kako će, jer po ovome što rade u Zaječaru, inače tamo neki Zoran Milojević, Zelja, Luka Petrović, crni džipovi, tako dalje. Mi smo sinoć izdali saopštenje gde tražimo od Aleksandra Vučića da povuče, pošto je on kandidat za gradonačelnika, inače u Zaječaru isto, i on je nosio s liste kao i ja i Boško Ničić i ostali. Inače, da je tražio sam da povuče crne džipove, svoje batinaše i Zaječara i da pusti Zaječarce da sami izaberu gradonačelnika. Znači, jer nenormalan je pritisak koji se dešava ovih dana, nenormalno je to što kako idu, mislim, to su radili na predsjedničkim izborima, to je pritisak, oni ulaze u kući ljudima, vrše popis, imaju tačno popisne liste koje su, ne znam od koga dobili, to samo može da im da neki državni organ, koliko ljudi ima u kući, koliko je trenutno u kući i tako dalje, pa da li je moguće da se nadzire cela Srbija. Znači, idu neki momci, devojke i tako dalje, koji su iz drugih gradova. A kad već postoji takav potpis, kako onda se ne zna tačno koliko ima registrovanih birača? Pa ne, znaju oni, ali ne znamo mi. Ajmo još jednom to da preciziramo. Uvek je, pa je ovako. Znači, što se tiče birača, kad odete na Zavod za statistiku, vi imate u Srbiji, to je raspravljeno milijardu puta, znači milion i 200.000 birača je više po GIK-u nego po Zavodu za statistiku. Sad mi recite, taj čovek iz Zavoda za statistiku sedi u GIK-u. Pa da li je moguće da oni na sajtu pišu jedno, a vode drugo? To je prosto nenormalno, znači i jednostavno nelegalno i nelegitimno. To vam je isto i za grad Zaječar. Ako uzmemo da je tih 1.200.000 ili 800.000 ljudi višak na republičkom, pa toliko je procentualno više u Zaječaru. Koliko bi to bilo? Pa to je 0,7%. Znači 0,7% na 53.000 upisanih vam je 3.000. Ja lepo kažem da u Zaječaru ima 50.500 birača. Znači, ali oni vode kao da je 53.288. To vam je 0,6-0,7 u odnosu na ukupan broj stanovnika koliko Zaječar u odnosu na republiku. Znači, ajmo da sredimo te biračke spiske, ajmo pošteno na sve izbore koje treba da uradimo, ajmo pošteno i na lokalne, i na predsjedničke, i na parlamentarne, a dosta više pričamo, znači, da Srbiju uvlačimo u još dublji mu. I da vam kažem, ova deca su u pravu i svaka im čast na tome. I ja im želim da istraju do kraja. Znači, nisam se pojavio nikad na protestu, nemam ništa sa protestom studenata i tako dalje. Mislite da nisu politički motivi? Mislim da nisu politički motivi, mislim da ih je, da su jednostavno pokrenuli, da su pokrenuti onako iskonski iz srca, zato što vide da je Srbija dotakla dno. Znači, dotakla dno i otišla čak dublje u mulj. I svaka im čast na zahtevima. Dajte da se prebrojimo, dajte elektronsko glasanje, dajte da vidimo koliko ima stanovnika, dajte da damo mogućnost dijaspori da glasa, jer mnogo ljudi živi u rasejanju, mnogi ljudi bi se vratili nazad kad bi Srbija bila normalna zemlja, kad ne bi bila zemlja diktature, kad ne bi bila zemlja straha, kad ne bi bila zemlja u kojoj se dešava sve ono što je normalno u svetu, ovde nije normalno i kontra. Dobro, ajmo da se vratimo na lokal, odnosno na Zaječar. Šta nudite? Kakav program? Šta nudite građanima Zaječara? Ja građanima Zaječara, kao i u prošlom, prošli put kad sam rekao, ja sam dao tri obećanja. Razvijanje infrastrukture, besplatne vrtiće, socijalnu zaštitu i ulaganje u poljoprivredu. Znači, sve te tri stvari sam ja u Zaječaru uradio. Za samo dve godine, znači, infrastruktura je totalno promenjena. Danas kad uđete u grad, vi imate jedan ulaz u grad kakav treba grad da izgleda, znači, u odnosu na ranije kad je bio Palanka, znači, niste mogli da dođete do grad, hoćete prema Nišu, hoćete prema Beogradu, hoćete prema Negotinu, znači, svaki ulaz u grad je
i ovoj sređen. Naravno, sela u gradu Zaječaru su, kao i u svim ostalim opštinama i gradovima, devastirana. Znači, zašto su sela devastirana? Zato što je migracijom stanovništva 70. godina mnogo ljudi otišlo sa sela u grad u industrializaciju, traženje posla i tako dalje. Ti ljudi su ostali u gradu. Nisu hteli nazad da se vrate na selo nikad. I to je problem, to je problem koji nema, tako je. To je problem koji nema veze ni sa Slobodanom Miloševićem, ni sa 5. oktobrom, da ne mešamo stvari, ni sa Borisom Tadićem, ni sa Nikolićem, ni sa Vučićem, ni sa mnom, ni sa Ničićem, ni sa bilo kim. To je problem Srbije koja je loše vođena u to vreme komunizma. Znači, industrializacija, neko je želeo da uništi Srbiju kao poljoprivrednu zemlju. I to danas, umjesto da sednu i razmisle, i taj prvi, Aleksandar Vučić, koji je dobio prošle godine poverenje, umjesto da sedne i razmisli šta njegovu zemlju može da izvuče iz zaduživanja, iz kredita, iz ovog što se zove totalno propadanje, iz diktature, njemu je ušla voda u uši i on danas ide slepo za Dinkićem i njegovim kadrovima koji ga nisu doveli na vlast, nego neki ljudi koji su bili u Srpskoj naprednoj stranci, koji danas beže iz Srpske napredne stranke, koji su gro otišli. A pričali smo, kad smo se borili za vlast, nešto totalno drugo. I kad smo se borili za to da Srbija bude normalna zemlja. Pričali smo da moramo da ulažemo u poljoprivredu, u selo, da vratimo ljude na selo. Da im damo podsticajne kredite, ne strancima, nego ljudima koji su naši, koji neće da odnesu iz Srbije ono što odnose multilateralne kompanije. Lakše je, naravno, se dogovori sa strancem, lakše je da ga niko ne dira. Lakše je da pezi i čuči ispred Evropske unije, njemu lično. Ali nije građanima Srbije. Građani Srbije od toga nemaju ništa, naša deca nemaju ništa, nego moraju da odu, da 3 meseca budu u nekoj zemlji zato što nemaju dužu Schengen vizu, pa da se švercuju da im neko overava ili ne overava, lupa pečate na pasošima, da li su i koliko broji dane, koliko su bili na polju, da zarade nešto za hleb, pa da se vrate nazad da daju tati i mami. Dobro, poznat je vaš stav da ne vidite Srbiju u Rusku, ali ajmo još jednom da se ipak vratimo na... Nije to moj stav. Ja vidim Srbiju u Evropskoj uniji, jer mi se nalazimo u Evropskoj uniji. Dobro. Ali ne po svaku cenu i na ovaj način kao što se sada radi. Mi moramo prvo da zauzmemo i napravimo našu državu, a onda da pregovaramo s Evropskom unijom o tome šta želimo mi u Evropskoj uniji. Od Evropske unije, šta Evropska unija želi od nas. Pa ne možemo mi da devastiramo naše građane, da ih prodajemo kao robove, da bi neko od tih u Evropskoj uniji rekao, evo, dobro je Aleksandar Vučić je dobar čovek, ili Vulin, koji pritom zagovara, evo sada vam kažem Vulina, što se tiče SNS-a, to je neki desni program i on je vrlo blizak Dinkiću, ja sam to pričao, i nemojte samo da uđemo u Dinkićev sisteme i metodu, da multilateralke dovodimo, da gubimo ovde ljude, da ljudi beže odavde glavom bez obzira. Multilateralke ovde dolaze, kompanije dolaze zbog jeftine radne snage, ne zato da bi vam dali posao, nego zato što vi možete da radite za 200 evra, da sedite, da imate pelene na sebi i tako dalje. I onda dođe jedan socijalista koji je bio Che Guevara, koji je pušio tompuse, koji je ne znam šta radio, nosio dugu kosu, Vulin, koji danas ima kuću od 3 miliona evra, i on mi priča o socijali. Pa kako ga, bre, nije sramote? Zašto ste vi konkretno izašli iz Srpske napredne stranke? Ja sam konkretno izašao zato što se nisam slagao s ovim sa što sam vam iznao. Jer od svih njih, jedini sam ja bio taj koji je naučio kako da zarađuje. Jedini taj koji je imao rezultate iza sebe i život koji se sastoji od toga kako da napravim od 1 dinara 2 i kako da napravim od 0,5 dinara 1 dinar. Dobro, Kada smo kod rezultata, moram vas pitati. Ko je bio taj? Da nije bila ta Maja Gojković možda? Maja Gojković koja vam je preletačica iz jedne stranke, pa ovaj mali, ovaj beli, kako se zove, njemu je tema trebala bude Maja Gojković. A Maja Gojković, jedna, bukvalno da vam kažem, opajdara koja se šeta od stranke do stranke. Dobro, nisu sada, ajde da se složimo sa tim, više nam je tema lokalni izbori u Zaječaru. Moram da vas pitam, imam ovde neka vaša obećanja. Kažete, da vidimo šta je od toga ispunjeno, šta nije, gde možemo da zapravo vratiću besplatne vrtiće. Tako je. Što se vrtića tiče... Vratiću besplatno školstvo, besplatne vrtiće u gradu Zaječaru. I svaki penzioner...
Da vam kažem odmah, to je još jedno obećanje, od obećanja. Svaki penzioner do kraja godine će dobiti od grada Zaječara, iz budžeta grada Zaječara, 25.000 dinara koje mu je naša vlada Republike Srbije otela. Tvrdite, tako će biti. Tako je. A kako ćemo mi sa Republikom, to ćemo da vidimo. E, smanjit ćete takse... Jer mora da dođe do decentralizacije. Ne može meni da odlučuje Aleksandar Vulin u Beogradu šta će da se radi u Zaječaru i kako će narod da živi u Zaječaru. Izvinite, građani Zaječara pune budžet kao i svaki drugi građanin Republike Srbije. Pa što je on gori od bilo kog drugog građana? Zašto je on gori nego, recimo, ajte da nikog ni podaštavam, ali zašto je on gori od onog koji se nalazi u Pećincima? U čemu je problem? A zašto građanima Timočke krajine je hteo Lončar da oduzme Angiosalu? Mi imamo Angiosalu koja je najsavremenija, i za to sam se izborio, najsavremenija Angiosala u Srbiji. Znači, imamo tim lekara koji je napravljen, gde se stentovi ugrađuju i tako dalje i tako dalje. Spašavaju životi u Timočkoj krajini i u Južnoj Srbiji. I dođe neki Lončar i kaže, mi ćemo tu salu da uzmemo za Beograd. Ne, uzmite, kupite za Beograd, bre, drugari. Pa vama se puni budžet non stop. Jel uzete ta sala? Ne, naravno da nije, zašto sam rekao da ću da izvedem 5.000 ljudi ispred i da ćemo telima da branimo salu. I to im i sad kaže kad im bude palo na pamet da to radi. Kako mislite da punite gradsku kasu ako smanjite takse, cene vode, cene grejanja? Jel stojite iza tog obećanja? Kako mislite cene vode? Pa kaže, smanjit ćemo takse, smanjit ćemo cene vode grejanja. Je li to bilo vaše obećanje ili nije? Ne, ja sam rekao da ćemo ove koje su oni nametnuli u poslednjih godinu i po dana, za što nije bilo potrebe uopšte, da vratimo na staro, znači na pre godinu i po dana kad sam ja podneo ostavku na mesto predsednika Skupštine. Zašto? Zašto ste podneli ostavku na mesto predsednika? Zato što sam ušao u sukob sa Aleksandrom Vučićem. I rekao sam vam zašto sam ušao u sukob sa Aleksandrom Vučićem. Jer kad vi vidite danas da vam je neregularan izbor direktora RTS-a, koji nema veze sa mnom, slonite to u stranu. Kad vi vidite danas da dođe jedna Stana Božović, koja pritom kuka da je Vučić uzima iz ekološkog fonda za penzije da bi isplaćivao penzije, uzima iz ekološkog fonda, a onda dođe i kaže, znate, jedan dan ja kao narodni poslanik pitam u Republičkoj skupštini, šta se radi sa ekološkom taksom? Boško Ničić vam je ekološku taksu u Zaječaru, koju je trebao da naplati, prebacio nam finansiranje rukometnog kluba odlukom gradskog veća. Jel mislite da je to nekad neko potego? Nije. Naplatio je, znači lokalna poreska administracija je naplatila novu taksu fabrici kablova i ne znam još nekim privrednim subjektima. Onda Ana Brnabić dolazi na sastanak sa mnom, nije tad bila, tad je bila u svojstvu Naleda, čini mi se, i ovaj propali ovaj ministar privrede, kako se zvaše beše, pre Gorana Kneževića, Sertić, dolazi na sastanak, ja sam narodni poslanik, predsednik Skupštine u tom trenutku, oni dolaze na sastanak sa mnom, sa ambasadorom Poljske i sa ljudima iz fabrike kablova, sa mnom i sa gradonačelnikom Zaječara. I pokušavaju za stolom da mi kažu da treba da prekršim zakon i naređuju mi da ja prekršim zakon, da stavim nešto na glasanje, što nije uopšte u zakonskom, znači zakonsko rešenje za tako nešto ne postoji, to je republički zakon, ne može lokalna skupština da nadglasava republičku skupštinu. Ja im to objašnjavam, oni kažu to, doveli još neke mafijaše tu za stolom koji su sedeli, ja pitan kako se vi zovete, on kaže meni, ne znam, ne znam, nešto na K, nije ni bitno. Ja pitam, jel imate prezime, izvinite gospodine, advokat je kao, on kaže, pa nemam, za vas to nije bitno, ja kažem, doviđenja, prijatno, ustanem, izađem napolje. Iza toga organizuje se sastanak u vladi Republike Srbije kod Aleksandra Vučića, on dolazi i pričamo o tome da samo strance da zadržimo, a to što su oni izneli mašinu i lažirali ekološku taksu, to nema veze nikakve. Pa kako nema veze? Pa kako nema veze? Pa nećemo mi da radimo protiv interesa naše države. Onda mu ministar iz... Čovjek iz ministarstva finansija, naravno da zna, to nemate gde da kažete jer je zatvorio čovjek sve medije. Pa on i ja sam njega 121 put zvao na TV duel.
Na predsjedničkim izborima nisam teo da učestvujem samo iz jednog jedinog razloga. Zašto se... Zbog neregularnosti predsjedničkih izbora. Znao sam šta će biti. U kom smislu neregularnosti? I rekao sam to u emisiji kod Dejana Anđusa. Mislite zbog duela, zbog čega? Ne, pa ne. Zbog nedostatka TV duela ili zbog čega? Kako da učestvujete na izborima ako nemate javnu reč? Kako da se obratite građanima preko interneta i Facebooka? Pa nije to jedino rješenje. Pa mislim, ko čita? Danas u Srbiji imate 30% ljudi koji čitaju internet. Šta je s ostalih 70%? A je li vam žao? Ti 70% se drže u zatvorenosti. Vi znate da danas u Zaječaru ljudi u seoskim sredinama ne znaju uopšte da u Beogradu postoje neki studenti koji izlaze na proteste. Vi to znate. Jer njima je stalo vreme. Oni gledaju samo Pink, ovaj njihov privatni Studio B koji je pušten kroz sve mreže, i RTS, gde Bujošević uređuje dnevnik, njega zovu i ovaj drugi, njega zovu Žuti Bujke, a on u stvari sve u dilu sa Aleksandrom Vučićem radi. Jer to je spin Vučićev. Ja njemu kažem da sam se tad, kad sam mu rekao kandidovo, on kaže, meni nije realno. Ako se ti ne mešaš u izbor direktora, kako to znaš da nije realno? Jesi ti komisije, ko si ti? Šta nije realno? Ne, on meni kaže, ja kažem, ja sam se kandidovao za direktora RTS-a, Aleksandre, da znaš. Pošto smo tada još uvijek pričali. On meni kaže, nije realno. I naravno, tako i bilo do kraja, nije realno. Da li bi me žao što ste sad na predsjedničkim izborima podržali Vuka Jeremića, a ne, na primjer, Sašu Janković? Ne, nije mi žao, ja nisam podržao punim kapacitetom Vuka Jeremića, pošto mislim da je Jeremić imao vrlo loš tim ljudi oko sebe koji je radio. To su u stvari neprofesionalci. Jer vi kad vidite onog Branka Miljuša koji sa Vučićevićem priča molim te Vule i tako dalje, onda vam je sve jasno. Ja mislim da je Vuk Jeremić imao rovce u svojoj ekipi i tako i prošao. I za to mu niko nije kriv. Podržao sam Vuka Jeremića zato što me ćerka zamolila. Znači, zato što je rekla, pošto se ja već nisam kandidovao, ona je rekla, tata, mi verujemo Vuku, ja nisam hteo na to ništa da joj kažem. Okej, mislim, Vuk je dobar momak i tako dalje, nisam, ne kažem ništa protiv njega, ali protiv ovih iz njegove ekipe, zamislite, neki tamo Miljuš vam vodi kampanju, on svaki dan pije kafu sa Draganom J. Vučićevićem iz Informera. Pa gde je tu logika? Gde je tu logika? I on dolazi, Dragan Jevu Čičević, koji dolazi u privatnu kuću i pravi tamo show program u privatnoj kući, on će ovo i on će ono. Šta on će ovo i on će ono? Pa Dragan Jevu Čičević da je došao kod mene onako u kuću i onako pravio nakaradne poteze i onako bio nasilan i tako dalje. Udarite jednu ćušku, uhvatite malo zuvu i kaže, ajme bre, marš napolje odavde, ko si ti da određuješ pravilo u mojoj kući, malo ti je što određuješ u Srbiji. Pa setimo se malo lažnih državnih udara koje je Dragan Jovičićević namešto po Srbiji. Dobro, to je sad neko drugo. Pa kako nije dobro, on je devastirao Srbiju, nije to uopšte dobro, on je devastirao, unižavao i uništio Srbiju na taj način. I on i Željko Mitrović koji su učestvovali u tome. Evo, ja i Željka Mitrovića i njega, ako su veliki tako frajari kao što, a ne sme Vučić da dođe, ja i Željka Mitrovića i Dragana Jevu Čičevića pozivam na TV duel ako smeju oni. Na njihovoj televiziji, evo Pink televiziji. Tvrdite da su zaječarski odbornici bili pod pritiscima, pod ucenama u vreme kad ste vi podnosili ostavku na mesto predsednika u Skupštini. Da li je to još uvek tako? Jeste tako, još uvek. Odbornici sad ne postoje, sad se borimo za nove odbornike. Ti odbornici koji su bili na listi su priznavali to. Zvali me, kukali, izvinjavali se. Ja sam zbog toga što su oni da će ih otpuštati s posla, da će im otpuštati rođake s posla i tako dalje i tako dalje. Mada ne mislim da je to, da su to kvalitetni ljudi, znači ti ljudi koji, zato sam danas birao ljude koji su na listi, zato što... 23 ste odebrali od 50. Zašto samo 23? Pre svega zato što su uveli novi sistem za overavanje potpisa. I sad, notar vam dođe, jedan dan dođe, drugi dan ne dođe. Treći dan ukrade 50 potpisa. Četvrti dan, oni koji su overeni, nema ih. Pošto, znate, notar, dođu ljudi i potpišu i to sve ostane kod notara. Sljedeći dan je manje ljudi potpisano nego što su naši aktivisti doveli. I tako dalje, i tako dalje. I kad vi pogledate, mi mislimo da bi toliko osvojili na poštenim izborima,
I zato smo toliko ljudi predložili. Šta znači onaj koji je 44., 45., 46., 47. na listi? Mislite da će taj ikad ući u Skupštinu? Ne, to je samo popunjavanje broja i to je laganje tih ljudi da će nešto uraditi. Ajmo da budemo realni. Znači, svako ko misli koliko treba potpije, koliko treba da osvoji i ono što misli u svojoj glavi, on treba da bude realan. Oni misle da će 50 da osvoje opet, da bude diktatura. Pa ne može. Ne može. Ne može niko da osvoji 50 u ovoj zemlji, verujte mi, i jako su doveli zemlju gde su doveli. Znači, ja sam imao na izborima, recimo, lokalnim po 90% na izborima za mesne zajednice. Ništa vam to ne znači. Ako ne čujete kritičko mišljenje i ako ne čujete i ako mu uđe voda u uši, nećete da čujete ono što su problemi tih malih ljudi. Mi imamo problem, znači onda sve to možemo samo da bacimo u vodu i da kažemo definitivno treba da se stavi tačka i da ugasi svetlo onaj ko poslednji izađe iz grada ili iz Srbije i tako dalje. Šta su problemi? Ali ja neću to da, ja se ne rukovodim time pre svega zato što sam borac čovek i zato što neću da dozvolim da gori od mene, pokazuju moje deci kako treba. Nikada neću dozvoliti... Izvinite, očekujete pobedu u prvom krugu? U kom prvom krugu? Nema prvog, drugog, to je jedan krug. Kod izbora za gradonačelnika? Mi bi sigurno... Ne, samo je jedan krug izbora, 23. aprila, i mi bi sigurno pobedili da nema Vučić 69% u gradskoj izbornoj komisiji. Znači, ne pobeđuju ljudi koji glasaju na izborima, nego gradska izborna komisija. A šta su problemi? Spomenuli ste probleme. Šta su problemi u Zaječaru u ovom trenutku? I ajde da nabavimo te probleme i izdvojite jedan koji biste kao gradonačelnik prvi rešili. Prvo bih omogućio građanima Zaječara da dobiju nazad svoju televiziju i radio, koju su im nepravedno oduzeli i koju su ugasili pre nekih godinu dana. Znači, da mogu da se informišu, zato što televizija Best i Radio Zaječar su ugašeni pre godinu dana i danas vam je to frekvenciju kupio Bratislav Gašić, koji planira da tamo pravi novu bazu. A zašto su, na osnovu čega su ugašeni? Pa na osnovu teške situacije, zato što niko nije pomagao toj televiziji, naravno zato što su televiziju vezivali za mene. Kakve ja veze imam sa tom televizijom, znači nikakve, ok, mislim, bio sam predsednik Skupštine, ta televizija je pomagala, koliko znam, bila opoziciona televizija, jedina televizija na kojoj su kao opozicionari mogli da se oglase Vučić i kompanija i Tomislav Nikolić i tako dalje, a na kraju krajeva i prošle godine ja znam da im je puštala spotove. Nakon toga se gasi televizija zato što Bratislav Gašić hoće frekvenciju i Bratislav Gašić, koji je inače vlasnik, da vam kažem odmah, ja mislim zajedno sa još nekim ljudima, neću sada ih imenujem, ali ako me budu čačkali, imenovaću ih, on je vlasnik, ja mislim, jedno 30 TV stanica na teritoriji Republike Srbije. Ali mislite da je to glavni problem? Ja sad moram da vas pitam. Ne, to nije glavni problem. Pošto je to prva stvar koju biste... Prva stvar, prozor u svet. To je prva stvar koju bih ljudima dao. Da mogu da se uopšte nešto informišu. Jer se ne informišu uopšte ništa. Vi danas u Zaječaru nemate gradsku televiziju i radio. Zamislite te ljude koji bez televizije i radija mogu da funkcionišu. Ne može, ovo je moderno vreme. Znači danas, opet vam pričam, sad kad pođemo od osnovne baze, deca su otišla. Mi moramo da nađemo način kako da vratimo decu. Ljudi koji su ostali tamo su stari i njihovi. Oni nemaju kompjutere, mobilne telefone i tako dalje da mogu da se informišu preko interneta. Tim ljudima moramo da damo socijalnu pomoć. Socijalna pomoć će biti zagarantovana u gradu Zaječaru sve do trenutka dok se ne obezbedi dovoljno radnih mesta da može da se funkcioniše. Kako obezbediti radna mesta? Tako što ćemo kroz zemljoradničke zadruge da damo svakom domaćinstvu podsticajna sredstva da krene da proizvodi, ali da mu grad garantuje kroz zemljoradničku zadrugu. I to je moj model koji je bio 2012. godine, samo što jednostavno mi nisu Vulin i kompanija omogućili da to završim. Ja se za to borio u Skupštini Srbije, nisu hteli da promene zakon. To moramo da uradimo u celoj Srbiji.
moramo da damo podsticajna sredstva poljoprivrednicima kako bi ljude zadržali tu, one koji tu jesu, i kako bi doveli mlade snage, znači da uzmu da se bave proizvodnjom. Ali opet ćete imati isti problem, neće biti promjena zakona. Pa moramo se izborimo, zato ti kažem da moramo svi sa lokala da se izborimo dalje. Decentralizacija u Srbiji mora hitno da krene. Znači, decentralizacija je zaustavljena, sve su centralizovali sada, znači sve su doveli da se odlučuju u Beogradu, i nijedno da lokalni lider ne sme, ili lokalni gradonačelnik ili lokalni predsjednik skupštine ne sme da kaže ne, evo ja sam smeo i kroz šta sam prošao, kroz toplog zeca. Nemojte da vam pričam šta su mi sve radili porodici i tako dalje. I slušam svaki dan Aleksandra Vučića kako priča o svojoj porodici, a ne seća se šta je radio mojoj porodici. Ja njegovu porodicu nisam nikada pomenuo, niti bih ikada pomenuo, jer sam džentlmen čovek. Za razliku od njega koji to ne radi, ali znate, kad sedimo za stolom... Što su radili? Kako je pritisak trpela vaša porodica? Kad sedimo za stolom ovde, vi i ja možemo da razgovaramo ovako, ali ja mogu i vas, ili vi mene, da tučete u cevanicu ispod stola. E, to radi Aleksandar Vučić sve vreme. On svakog udara ispod stola, onako podmuklo. A onda izađe i pred mikrofonima kaže ja sam žrtva, ja sam ovo, ja sam ono i tako dalje. Ne, on nije žrtva, mi smo svi njegove žrtve. To je osnova cele priče. I znači, pošto ja njega poznajem za razliku od svih ostalih, ja znam kako funkcioniše. I kažem, za razliku od njega, ja, to sam mu čak napisao i u poruci, ja njegovu porodicu nikada ne bih dirao, nikada neću reći reč ni za jednog, niti nikada ništa nažao uraditi. A šta je bilo sa vašom porodicom? Kako su pritiske trpili? Moja porodica je prošla kroz Golgotu celo. Od moje dece pa nadalje. Znači, ja ne bih da pričam, da sad ispadam žrtva i da pričam šta mi se sve dešavalo i sa porodicom i sa majkom i ocem i tako dalje i tako dalje. Zahvaljujući Kerberima, Aleksandar Vučić je njega samog. Dobro, ajmo da govorimo još malo o problemima u Zaječaru. I zato sam mu i tražio, jer ja se njega ne plašim, da vam kažem. Niti se plašim njegovih Kerbera. Mogu da me ubiju, pretili su mi ubistvom, okej. Mogu da me uhapse. Jeste li prijavili to da me prećenu? Kako nisam, bio sam kod ministra Stefanovića i Dijane, pa meni je bačena bomba 2011. na 2012. na kuću, i dan danas niko nije otkrio, pa mi je pisalo po kući smrt, pa u potpisu SNS. A što mi je pisalo smrt SNS? Pa zato što sam, nije to SNS, stvarno SNS, i nisu to ljudi iz SNS-a kao ljudi iz SNS-a, nego su to kriminalne organizacije koje imaju veze sa vrhuškom SNS-a. I oni napisali na mojoj kući smrt ispod u potpisu SNS. Žao mi je što nisam Sašu Jankovića podržao zbog toga, jer on je mene tada... To su ozbiljne optužbe koje ste iznali, da su to ljudi koji imaju veze sa vrhom Srpske napredne stranke. Pa znate kako, ako meni, ja imam pravo da sumnjam, ako meni niko od nadležnih organa ne kaže treća, četvrta godina i peta godina kako mi je bačena, šesta godina kako mi je bačena bomba na kuću, o čemu vi pričate? Pa ko je žrtva ovde? Mogu ja da se udidim, da stavim naočare i da izađem, da se ucvelim i tako dalje, da glumim. Ali mi nije to priroda. Ja kažem ono što mislim i stanem iza onog što kažem. I nikada u životu nisam nešto rekao i da sam pljunuo preko toga. Da, rečenica koju... I ne želim tako da živim i ne želim tako da vas pitam. Koju, eto, kažete s ponosom, izgovarate, jeste ono što kažem, ja to i uradim. Ali ima li nešto što ste obećali, a iz nekog razloga niste uspeli da... Naravno da ima, zato sam i podneo ostavku, zato što nisam uspeo da, upravo ovo što se tiče poljoprivrede i tog jednog dela koji se odnosi na ove zemljoradničke zadruge. Ali kažete da je to bilo vezano za republički zakon. Pa ne, zato nisam... Ja sam bio i narodni poslanik. Jasno, ali na koji način to sad možete, ako ne dođe do promene tog, šta možete da uradite za poljoprivrednike ukoliko ne dođe do... Ja im sad to i ne obećavam, zato što ne mogu zadruge da napravim bez republičkog zakona. Niti može lokalna skupština to da napravi bez republičkog zakona. A šta im obećavate, na koji način da poboljšate njihov položaj trenutno? Položaj zemljoradnika, to je poljoprivrednika. Tako je. Samo kroz podsticajna sredstva grada. Znači, grad mora da izdvoji 100 miliona dinara
godišnje za poljoprivredu, da mogu tim ljudima se daju podsticajna sredstva. I to budžet grada može da pretrpi. Ostalo za zemljoradničke zadruge vezano za republički zakon, kad se republički zakon promeni, tad možemo da računamo da će zemljoradničke zadruge biti u redu. Dobro, šta još... I također hoću da kažem da znaju Zaječarci moji da gde je most sada, znači tu planiram prema Kotlovcu da napravimo nadvožnjak. Nadvožnjak, dom zdravlja u Kotlovcu ostaje, to je jedno od obećanja. Doduše nisam ga ja dao, dao ga je čovek koji je tada bio na mojoj listi, ali ja stojim iza toga. Znači, dom zdravlja Kotlovac, jer Kotlovac mora da bude druga opština u gradu Zaječaru. E sad dolazimo do prave istine vezane za grad, to hoću da kažem još, da vam ne oduzimam vreme puno, jer znam već da se bliži kraj emisije. Znači, da bi imala veza sa mostom i da bi kroz Zaječar prolazila zaobilaznica, u stvari oko Zaječara, mi moramo da napravimo nadvožnjak nad prugom koja je između centralnog dela grada i Kotlovca. Jer se tu prave ogromni čepovi, tu se prave zastoj i tako dalje, i građani ne mogu normalno funkcionišu. Dobili su most, tu je crkva napravljena, ulice sređene oko, treba uraditi kej, gde da to dobije stvarno pravi izgled i tako dalje. I to je bila moja ideja kako to srediti sve, da možemo tu da otvorimo i zabavne parkove, da možemo tu da otvorimo i restorane i kafiće, da bude jedno lepo priobalje gde i građani Kotlovca treba da se osjećaju kao građani prvog reda, ne kao građani drugog reda. Iza Kotlovca treba da prođe obilaznica koja treba da ima vezu sa, znači da izađe na raskrsnici sa Romulijanom, da ne bi prolazio težak kamionski saobraćaj kroz Zvezdan, jer im tamo lomi kuće i tako dalje, prolazi bukvalno kroz centar sela i bukvalno sve lomi, ne mogu ljudi tu normalno da žive. Takođe, moram da vam kažem da jedna od stvari na koje sam ponosan, pošto je Ničić napravio groblje prema Vrškoj Čuki, znaju Zaječarci gde, u zemlji koja je nepropustiva za vodu, znači bukvalno kad stavite, evo, morbidno je, ali moram da vam kažem, bukvalno slikovito, kad stavite sanduk, on bukvalno pliva u vodi, znači ljudi su sablasnuti sa tim gde moraju svoje najmilije da sahranjuju, to me je sačekalo. Umesto toga proširili smo gradsko groblje i Zaječaru je rešen problem za narednih 3 godine, u stvari sad već godinu i po dana, znači što se tiče groblja, dok se ne izmesti i ne napravi normalno groblje gde možemo da zahranjujemo svoje najmilije. Isti Boško Ničić, koji pretpostavljam da je to ista osoba koja za vas kaže da ste trojanski konj u ovim izborima. Evo jednu reč, ja pozivam Boška Ničića, dođe evo kod vas, imamo vremena do četvrtka da napravimo jedan TV duel, pošto sam ja njemu pružio to zadovoljstvo iako nisam morao. Kad sam ja bio pozicija, on je bežao od TV duela sa mnom. Kad sam bio opozicija, on je bežao, a on pozicija, bežao TV duela sa mnom. Kad sam ja postao pozicija predsednik Skupštine, ja sam prihvatio s njim duel na RTS-u, toliko o hrabrosti njegovoj. Evo sad ga pozivam, pošto smo i jedan i drugi opozicija, kako on kaže, a ja trojanski konj, a on trojanski magarac. Tako je on. Ja sam njemu uzvratio da je trojanski magarac. I evo ja njega pozivam da dođemo da organizujemo negde TV duel gde možemo da se ispričamo, on i ja. Ja mislim da ima toliko hrabrosti da izađe danas da se ispriča sa mnom ako sam ja imao s njim hrabrosti da se ispričam na RTS-u, imamo valjda on hrabrosti. Zašto on smatra to? Prosto, šta je ideja? To je zamenjivanje teza. On ne sme o Aleksandru Vučiću i o SNS-u da kaže jednu reč. On ne sme da kaže jednu reč i to Zaječarci znaju. Zašto ne sme da kaže jednu reč? Zato što ga imaju u fioci. I on je... U vezi sa čim? Pa, on je prodao gradsku toplanu. 15 miliona evra grad Zaječar sad treba plati Česima za toplanu. Ja kad sam došao, ljudi su sedjeli u ćebadima, tako su se smrzavali po kućama. Znači, nisu imali bukvalno grejanje nikakvo. Gradska toplana je nestala. Onda pijaca, onda stadion, onda bazen od 700.000 evra, balon hala na bazenu od 700.000 evra, koja je ista takva od kuma Verice Kalanović kupljena, ista takva je 130.000 evra bila
u ovaj Priboju prodata. Ista. Govorimo o kadrovima Mlađana Dinkića, ili tako to su? Govorimo o kadrovima Mlađana Dinkića, govorimo o, pa evo, danas i kadar Mlađana Dinkića i Aleksandar Vučić, koliko ja vidim. Preko Ivice Kojića. I mogu vam reći na kraju da vam kažem, ja vidim da sam se ja onako uhvatio sa jednom hobotnicom ogromnom i mogu vam reći da taj Mlađan Dinkić uopšte nije naivan tip. On se onako iz senke pomerio, stavio ovaj, uzo još jaču partiju SNS i onako mrda konce, a ima ove trkače koji trče za njega i danas vam Mlađan Dinkić rukovodi SNS-om, to vam tvrdim. Jer kad pogledate današnju listu, samo u Zaječaru, evo vam Knjaževac primjer, desna ruka Verice Kalanović i tadašnji državni sekretar, današnji predsjednik opštine Knjaževac, vam je jedan od potpredsjednika URS-a. Danas vam na listi SNS-a u Zaječaru ne postoje ljudi iz SNS-a osim ovog Zankova, ali on je nebitan, on je statistička greška generalno na svakim izborima bio i do sad, jer se sećam vremena kad je Zankov, kao dok je vodio listu SNS-a, imao 6% svega glasova, kad sam ja imao 27% i tako dalje, tako zato vam i kažem da je statistička greška. A generalno vam se na listi danas vam je kandidat za gradonačelnika Aleksandar Vučić, pa onda podvlače nekog mladog doktora koji je inače spreman u junu da ide za Nemačku, ali on je Rasima Ljajića čovek. I danas među prvih 15 odbornika na listi SNS-a vi imate samo troje ljudi iz SNS-a, tog Zankova, neku Anku i još nekog Todorovića. Znači, to je troje ljudi iz SNS-a. Imate Ivana Jokovića koji je bio bivši predsednik Skupštine u vreme Boška Ničića, koji je član predsjedništva URS-a bio. On vam vodi listu SNS-a danas u Zaječaru. Vodi je Dušan Mladenović ispred Rasima Ljajića, koji je bio u URS-u sve vreme, čak je bio predsjednik G17+. I vodi je neki česmari koji lažu građane da su im sačuvali česme. To uopšte nije tačno. Česme sam sačuvao ja uz pomoć Aleksandra Antića, kome sam tada rekao da to mora da se reši, jer jednostavno Zaječarci, niko nema pravo Zaječarcima da oduzme njihove česme koje imaju godinama. Inače, Zaječan se nalazi u ćasi, zato je galeriji izabrao nekada Romulijanu, napravio carsku palatu Romulijanu da napravi pored Zaječara. Zato vam je danas Zaječarsko pivo jedno od najboljih piva, zato što Zaječar ima dobru vodu. I sad zamislite da tu dobru vodu vi ne uskratite Zaječarcima, što im je Bog dao i tako dalje i tako dalje. To je osnovna stvar, ali to nisu zaslužni ti česmari koji sebe zovu, to je neka medijska grupa ponovo iz Zaječara, Dušana Vojvodića, koja se setila da ne može političku partiju ili političku opciju da napravi, pa su rešili to da prave preko borbi za česme, gde se oni nisu ni borili, nego su lagali građane sve vreme. Dobro, građanima Zaječara obećavate i uvođenje apoteke u svakom selu. U svakom selu apoteka. I dom zdravlja u Kotlecu. Koliko novca je potrebno za te infrastrukturne projekte? I moram da kažem, u svakom selu iz godine u godinu, znači širenje kroz asfalte, širenje asfaltne mreže, znači da mogu građani da hodaju asfaltom, a ne da hodaju blatom. Koliko novca je potrebno za te infrastrukturne projekte o kojima ste pričali? Ne ide otprilike u toku 4 godine, otprilike ne ide oko 4 milijarde. Obzirom da sam ja za 2 godine dovuku Zaječa 2 milijarde dinara, nema razloga da za 4 godine ne dovučem 4. Dobro, moram vas pitam, ko je uzeo proviziju za gradsko građevinsko zemljište oko izgradnje Lidla? Gradsko građevinsko zemljište oko izgradnje Lidla mislim da je sada treba u toku. I ne znam šta rade zadnjih godinu i po dana. Ja sam sa Lidlom bio samo na jednom sastanku gde su oni pričali o Arsenija Spasić. Da im se Arsenije Spasić, da je to republički zavod za imovinu Srbije, i ostali su da pričaju sa vladom, tako da ćete morati ovog Ognjenovića zvanog Mungos i nekog iz vlade da pitate, za to nisam imao veze sa tim. Dobro, poruka... Ali bi bilo lepo da pored Lidla
u Zaječaru postoji što više naših draktora, dućana, kao što postoji u Grčkoj. Znate, Grci su najpametniji što se toga tiče. Oni čuvaju svoje i svoje ne daju. Ok, hoćeš ti da postaviš Lidl, nije sporno, ali Lidl možeš da postaviš 20 km izvan naselja, ako ti odgovara. A u centru grada će biti naši dućani, od kojih naše porodice žive. Taj model, kad budemo uradili u Srbiji, nas neće boleti glava. Jer Grci su najbolji za sebe i za svoju zemlju. I ja to želim, da budemo najbolji za nas i za našu Srbiju. Dobro, da li je to poruka, evo na samom kraju emisije, da li je to poruka građanima Zaječara, zašto poruka, da glasaju za vašu? Poruka građanima Zaječara je da znaju kome treba da veruju, onaj koji ih nije izdao nikada i nije prodao nikada, da paze na svoje listiće, da izađu u što većem broju, zato što će biti izborne krađe, siguran sam u to. Jedino u što većem broju možemo da odbranimo izbornu krađu, da ne ubacuju na nove listiće, da ćemo pratiti, znači nećemo učestvovati u radu Gradske izborne komisije, ali ćemo i sat u sat pratiti izlaznost na izborima, da ne bude posle da se odjedan put u 8 sati bude izlaznost recimo 51%, a onda na kraju obračuna da do 9 sati bude jedno 60%, da 9% uleti kao što je znalo ranije da uleće, da ovi koji nose džakove između biračkih mesta i centralne gradske izborne komisije da nestaju usput, da ubacuju nove listići i tako dalje, jer vrlo je lako danas oštampati listiće, zato što se to radi. Mislim, ti svi izbori su farsa, to je od prvog do poslednjeg izbora su farsa. Ja ne znam kako ljudi koji su pravnici mogu tome da učestvuju u radu tih i od Republičke izborne komisije pa nadalje. A poruka za Zaječarce, istrajno i časno, borite se za život, jer život, vaš život, vi možete da promenite, neće niko doći da vam ništa da umesto vas sami, ako sami ne zaradite. Kakvu izlaznost očekujete? Ne znam šta da vam kažem, zato što to je stvar, opet ovih stvari o kojima sam pričao, tako da ja verujem biti dosta neregularnih poteza, ali ajte da sačekamo taj izborni dan, izađite i glasite za broj 5, jer 5 je pravi broj, znači sve ostalo je farsa, sve ostalo ćete bi dobili isto ili ne daj Bože, znači da pobede. Sigurno će građani prepoznati ono što sam radio u prethodnom vremenskom periodu i ako to ne urade, želim da kažem svima da moramo pre svega da se borimo za promenu u našoj zemlji. Neće niko da nam tu promenu donese ako sami svoju glavu u svojoj glavi ne raščistimo, sami sebe ne pogledamo u ogledalo i kažemo gde grešimo. Gospodine Mirkoviću, hvala vam puno što ste bili gost Televizije Naša. Hvala vama. Gledali ste Srbija realno. Ostanite uz Televiziju Naša i budite sa nama i sledećeg utorka u isto vreme. Prijatne noći.